Nije sinoć bilo vruće u rehabilitaciji? Da, mnogo. Da, ba dosta mi je sad. Dosta baš. Dosta baš. Mi baš uživamo tamo i zagrlimo se stvarno, ali kad dođe do nečega... I ti stavila glavu na triceps? Jeste, tu, ali to je, brate, mnogo veliko mučenje, priznajem. I ne znam, zajebano je. Pa kako nije? I to u dva mjeseca... Ste prisni na drugi način. Zajebano je, dođe mi svašta, znači ono i... Još ona njena majčica si. Jeste, mislio je tako. Ti Milan, izvini. Gledao sam ja sve. Sve tako je istina, samo istina. Samo istina, gledaoci vole kad smo iskreni, gledaoci vole da pričamo istinu. To mu je jača strana. Može, Maja? Ja. Može, a? Ne znam, Milane, jedan gledaoc, da li je ove godine meni... Pomislio da ja nešto lažem, da li vidio nešto. Svaki verujem je, a siguran sam. Evo nas 50, nas 50 ne verujem. Milane! Pa moram vas 50 pravi da ti verujem. Maja, bilo je vruće mnogo. Verujem, baš sad pričamo o tome. I mi smo se malo, sad smo trenutno u fazi mirenja, što se tiče našeg zadrugarskog odnosa. I ja sam ga sad ispitivala, s obzirom na to da znam kako Janjoš... Pod organom. Da. Kako on to, znaš, reaguje... Ono, ja ga znam iz kjeca. Ma to, ono, na kvarno. I sad smo onda ušli u dubiozu i on kao, kaže, što se naljutio na mene, kaže on, pa provociš, a kažem, ne provociram te, pričam isti. Onda smo ušli malo dublje u temu. Ja ga pitam, kako, ako ti se neko sviđa, ako te neko radi... Ti ih rečem malo pre da si iskrena. Da. Da si normalna. Da si normalna. Nisam normalna, to nisam, to znaš ti. Kako to odjednom ti promeniš sad ponašanje prema meni? Ne, ja... A objasni kako se to desilo. Kako se to desilo? Kako, ajde, reci mi, kako? Kako se to desilo, a ti opet sa mnom... Znači, nemoj da radiš neke stvari, snima nas kamera o čemu smo pričali i već sam govorio da ova djevojka ovdje... Pa rekao, nisu se ni poljubili kao ono na kvarnu malo, ovako mazili se. Ne, ona hoće da kaže da ti ista kao druge djevojke. Ja kažem kako možeš da izdržiš sa nekim u krevetu kog si zaljubio da se ne desi neka konkretizacija. A on mi se ovako približi pa kaže, pa jel to misliš da... Jo, Janjuše! Milane! I reagirao? Janjuše! Šta je čoveče, dragi? Šta radim ja, došla mi djevojka? Pa ja stvarno ne mogu da bježim od ljudi ovdje. Čekaj da sakrije, nesreću. Strašno, daj, brate, mili, ja... Ajde, baba ti ne... Strašno kako se ponašaš, majke mi. Ovo namjerno radi zbog Aneli. Ali nema veze, ti vidiš me, ja ne obraćam pažnju. Proveri da li ne obraćam pažnju. Života mi moga, života mi se... Sad si baš ono ironičan. Ali stojim normalno i dolazi namjerno ovo radi. To su stvari koje ona... A nema veze, sva govori o tebi. Ma šta nema veze, pa šta hoćeš da se ja ovdje prepirem nešto da radim? Ko hoće to? Malo pre smo da... Pa ja baš želim to. Nemoj. Ja to baš želim. Idi, sećaš se. Rekao mi je Milane, sad kaže, neće se desiti konkretizacija. Sad sam zaljubljen, znači i dalje u Maju. Jesi, pa bravo, volim kad druga. Dobro, Majo, molim te. Čega, tebe ili nje? Ne, što se nije reći, ona hoće da dokaže ljubav, mi što nemamo seks, mi kao nemamo seks i kao to nije ljubav. Ali sad je rekao da je mnogo teško. Ma šta je teško, čovječe? Milane, kada nekog voliš ili kada si zaljubljen u nekog, vidi, ne kažem ja o seksualnom odnosu kao činu, nego kažem kada te neko privlači i prosto prirodno je, ako imaš emociju prema nekom i još si slobodan, ti je sloboda ona, jel? Da se nešto desi konkretno. Znači, nemojte meni tu priču, dobro, niko nije ovdje mali, svi smo ovdje radili te stvari. Šta se desilo između mene i tebe? Šta se desilo između mene i tebe od prvog, drugog, petog, osmo, ajde da kažemo početka decembra do 31. petog? Desilo se ovdje u krevetu kada se na kvar desilo. Šta? Mirko Gavrić. A šta se desilo? Ajde, šta se desilo? Vidio Mirko Gavrić. Ali šta se desilo? Šta? Desilo se na kvar nova godina. Koliko sam te puta poljubio? Prstići, Majo. 100 puta. Neću da pričam da budem vulgarna, ne pričam. Hoćeš da kažeš da se desili prstići između nas koliko puta? Za pet meseci. Znaš, za pet meseci se desili prstići. Ne možeš ti da porediš našu ljubav. Daj, ne zeba. A ja sa njom se družim dva mjeseca, s tobom sam sa te družio.
5 meseci. Ne možeš da porediš. 5, 6, 6 meseci sam se sad s tobom družio. Nijednom te nisam poljubio, konkretno. Nisam. Jesi, sa medom, medom sam stavio. A nemoj da pričam. Jednom u 5 meseci, a nemoj da zajebavaš. Janju 6. Jako je ružiš da pričam. Ja sam sad videla o čemu se radi, on ima problem. 5 meseci između mene i tebe se nije desilo, pa sam se napio ko tele tu za šefom rođendan i napravio sebi pakao, druže. A zamisli da sam bar znao da sam jebo, nego nisam ni znao da sam jebo. Možda zamisliš ti koji sam ja kreten, moju prevaru. Kunem se životo, ja se probudio i mislim sanjam, Bog te jebo. Mislim, majke mi rekao, jelo... Da nije bilo... Ili vi za 5 meseci. Da nije bilo djedovice, još bi bio oženjen. A za njima, me. Ma jeste, baš. Tako da, eto. Jesu li se ljubili? Milane, mislim, nema potrebe za to. Voda ti je lepo. Opet provocira, malo prije smo sjeli, ja mogu sa njom da pričam. Vidi, mi možemo ovako se približimo da pričamo sa tobom. Ajde, dođe. I ništa ne ljubi. A naravno, zato što provocira, znam je kako diše, Milane. Znam. Nema potrebe, ja nisam ovdje došao da ustajem. Ali da ponižavaš ovu devojku. A, to je moja ljubav. To je moja ljubav. Sad si mi rekao da nije da mu je predviš, kako lažem. Snimila je kamere. Naravno da tražim. Naravno da tražim. Sve se čuje. Tako da ja nisam ovde predsjedniče došao da bježim ni od koga, već da pričam normalno sa svakim. Nema veze, ja nju smatram kao svaku učesnicu u realitiju. Za nju tražim, nju tražim. Mene tražiš, pa znači da me tražiš. Ona je kao i zašličnica ovde, to je upravo rekao. Nisam za tebe sve. Opusti se, Jaško. E, moj ti buraz. Eto, Milano. Hvala. Idemo dalje. Izađi, Brko, ispred. Ajde malo, se smirite za drugari. Idi malo, prošajte oko bazena. Pitanje za Matoru. Brko, i ti ćeš... E, Matora, koliko misliš da je Anitina majka uticala na vaš odnos i doprinela svemu ovome? Vidi se da ona uopšte nije za vašu vezu i brak. Pogotovo sad ovih dana napolje katastrofa. Ovaj... Ona ima neke, kaže, informacije o tvojim prijateljima koje je dobila. Iskreno, najređe, naj... Od Anite. Najrađe bi izvređala sada onako... Onako najbrutalnije, iskreno bi onako izvređala. Dosta više govori o tome Anita. To ona treba da priča u odnosu njene majke. Ja znam samo da, eto, za neke situacije treba izgleda imati to, brate, pa lepo slikati sve te gluposti. Ja i Anita smo imali najveću svađu pred ulazak zbog njenog pritiska i zbog svega gde se ona meni izvinjavala. Dvolična osoba, pljuje Anitu kod mene, mene hvali, onda Aniti nabija pritisak, večito neki novac, večito problemi, sve. Mnogo je uticala, ali iskreno ti kažem, tu krivim Anitu. Moji roditelji su isto na sve načine pokušali da spreče svadbu, pretili bukvalno i Tamaro i Marko. Oni kažu da su znam da će do ovo doći. Ono sve, mene mama molila u fazonu, samo molim te, budi u vezi, evo, ne branimo ti ništa, prihvatili smo te, nikad ti nismo branili ni veze, ni ništa, samo nemoj to da radiš. Kažu da tebe ne bi izgubili. Da. To je istina i Anitu i ona zna šta su joj rekli kad je bila kući i da dete uvek dobro došlo da ga oni čuvaju. To bi bila najveća sreća, a ova smećarka što napolju sada blati, kako god da je Anita, sad ova cela situacija, veruj mi da i bolje nek priča Anita, da ne bude sad da ja koristim situaciju da sad zbog ovog da pljujem, kako se zove, nešto nju, ali dosta... kvarna, ljubomorna na Anitu, to nikad u životu nisam videla da majka može ljubomorna na svoje dete da bude. Mislim da je njoj bilo krivo što sam se ja tako ponašala prema njoj. Mislim, to sam pričala sa Anitom, koliko god da bolesno zvuči. Uvek sam gledala, uvek sam Anitu kritikovala što ima takav odnos. Uvek sam joj govorila kakav god da je, majka ti je, moraš da popustiš. Imali smo situaciju kad smo išli na rođenje. Jurili smo se tu kod njene sestre, tetke, kako se zove... Zna Anita, Anita nije htjela da izađe iz kola. Ja sam izašla iz kola, žena na trotoaru plače. Ja sam joj rekla, ovom od srca ovo da imate vi i Alekse i sve. Nikad mi ona isto nije žena nešto tražila, ali znaš ono kad ti neko dođe, kad ti kuka, jebote, to mi žena, želim najbolje i njoj i njenoj porodici. To je meni to normalno, niti ja sad to nešto, meni u tom trenutku niti je padalo to što sad sumnjam u neke stvari, sumnjam zato što imam pravo na osnovu svega što se izdešavalo. E, ja kako se zove, tako da niti ja prebacujem, niti bilo šta, Anita vrlo dobro zna sve što sam radila, radila sam od srca i što sam tako osjećala.
Tako da, mnogo ružno. Anita da mi je rekla onaj dan, samo da mi je rekla da joj je rekla da hoće da uđe u reality, znala bi da je to sve uradila. Tako, ona žena očigledno. Sve one muke što je meni pričala da ima, i sa sinovima, i sa bivšim suprugom, i sa sadašnjim dečkom, sve je to uticalo u stvari na Anitu. Sve očigledno da to je jedna laž, jedna farsa, jer da ti imaš stvarno takve probleme, i da stvarno brineš o nečemu što je normalno da brine jedna baka, ti ne bi imala želju da uđeš u reality. Šta? Da uđe u reality, da se nešto obračuna sa mnom ili s nekim. Ko je poenta ulaska njenog u reality? Imala bi svašta kažem, mislim da treba Anita da odgovori na to što evo, meni preti, da... to što preti, opet to želim da se obratim sada. Želim da kažem i Aniti sada, te neke stvari što smo Anita mi pričali u braku, to je normalno. Ja sam u tebi imala potpuno poverenje i pričala sam ti i svoje stvari i sve i to. To nije lepo sada. Vrate, nije trenutak, stvarno nije, verujte mi. Eto, ako imalo... Priče ti sa mnom. Hoću da ti kažem da nije trenutak da koristiš sada, da bi sebe na neki način to umanjila, da koristiš moje prijatelje i situacije ti vrlo... Jesi pričala majici o Đedoviću i o njegovom privatnom životu? Ovo je sad pitanje... Ne, nije, ona ludera na nešto drugo. Ne znam ja ništa. Možda od Matore nešto. Ona misli, zna Anita na šta misli, zna i Marko na šta misli, šta smo... Na druge prijatelje, jer ovdje... A za mene konkretno reći? Ne. Za tebe, da. O mom privatnom životu, ja sam Anitu video ovdje kada sam na nominacijama i na intervjuima. Ona kaže da je ona rekla. Ne bre. Možda vata na foru. Do mama može da priča šta god hoće, drže, šta god priča, nek dokaže. Ona kaže da si ti majci pričala... Ja ne znam o Marku da ti ona ispričala sve o Đedovićevom životu. Ne znam, ja životu, Matora ispričala. Anita je sama izabrala Marka da bude kum. Mislim, rekla. Ja sam, ti si nje kum. Ja sam pitala da li hoće ona neku. Ona je rekla, bilo je Marko, Stefan, jer sam sa njima najbliža. I eto, znamo se dugo godina. Anita je izabrala, Anita, evo, može sama da kaže kako mišljenje ima o Marku. Niti smo ikad pričali, niti smo... Ma koga briga za mišljenje? Marko nas je bezuslovno podržavao, to Anita zna. I branio nas je čak i od nekih mojih... drugarica koje su imale loše mišljenje i imale svađe sa Anitom. Anita, ja sad ne znam i tvoja majka i kažem hipotetički da se pojavi ovdje i da krene da iznosi neke priče evo, o Žani, Đedoviću, koji još, o Ermini. Meni je moja Slušaj, majka... to neće umanjiti ono što si uradila. A to će još gore nam pa nek pljuje. Nek pljuje, još više će ih mrzeti narod. Tu će ih lopatama puliti. Reci, Anita, izvoli. Meni je majka rekla prošle godine da ona je imala poziv da uđe ovdje kada sam se ja sa Jovanom ušla u taj neki odnos, ali je rekla da se plaši samo da uđe ovdje da ja ne bi iznosila neke stvari. O njoj? Da. Tako da ja kažem sad majci kakav god da je odnos od mene i Jovane, da ona ne treba ništa da iznosi... Tiše! Što se dešavalo napolju između mene i Jovane, o Jovaninim problemima, o mojim problemima. Znači, to nije njena stvar. Jesmo nekad ikada pričale ti ja o Marku? Evo, pošto zna neko objasni kome je pušila kurac po Šimanovcima, ja ću da joj kažem ime, nego neću razvoditi čoveka, ali moj ću... Oženjeni. Da, oženjeni. Neku uđe ovdje, ja ću joj šapne Milane. Ja, Milane, Anita, ja i ja smo pričali nekim stvarima i ona vrlo dobro zna, ali nikad nije jesmo nekim osobima, zato što su me, ljudi su me mnogo upozoravali i bila je situacija kad je bilo to i sa Mićom narod pita i za sve gdje smo mi sumnjali u neke ljude. I sludili su vas. Da, samo da ti kažem, to je istina, ali konkretno Marko je taj bio jedini koji je u fazonu bio ti lepo, jer si srećna budi, znači, apsolutno. I ona samo pomenula Marko, ona je pomenula više tvoj prijatelj, tako da ne misli da je samo Marko. Ne, ne, ja znam na što ona misli. Znamo na što misli, ali ja joj ovim putem kažem da to ni slučajno ne radi. A to što znate, nema... Samo da kažem... Kako to vezi ima s ovim slučajem? Ne, ne, one to pričaju o ženskoj jednoj osobi, to što one pričaju ovde, ne pričaju o meni to što znaju. O meni ne zna... Ja ne znam lično ništa, niti mi o meni možda mislite da znate da neko nešto zna, davno biste glave izgubili tu istinu kad biste... Ja sam ko da... Mogu samo nešto... Davno biste glavu izgubili te istine da ispričate. Evo imam potrebu da se obratim sada, Anita, tebi, ako možeš da me saslušaš. Čekaj, Žana, molim te, ovo mi je jako bitno sada kažem njoj, što imam priliku. Ja te molim,
ti znaš da ću ja uvek skočiti kako god, šta god da sam ti pričala, znaš da ću skočiti i za tu osobu i za svaku. Nema potrebe to da, da radiš, niti ja želim da ti blatiš nešto tvoju mamu, ali je jako ružno što sad ovo radi. I ja znam da bez obzira što se ti obratila njoj, da će ona to nastaviti da radi. Ona to radi zbog drugih nekih stvari, boli nju kurac i za mene i za tebe. To ja tebi da kažem i da je jako ružno. A ti znaš da sam ja posljednja osoba koju ona zaslužuje da priča Milane loše. Posljednja. Znači, kako sam se ja ponela prema njenoj majci. Moja majka je kući ronila suze dok je njena mama spavala kod nas, ugađana sve šta treba bilo, vođena po ručkovima, išla u premijeri hvaljena, sve majka mi kući plakala, meni moja majka kući nije dolazila u stan, koliko god je bilo teško i poželjela da dođe, znači, a njena mama je tu, znači stala sam iza svake svađe i svega, koristi samo zbog realitija, veruj mi. I meni je to toliko već prelazi u bolest i morbidnost, da evo ja imam pored, koliko da je izvređam sada, da ja tebi ne mogu da opišem. Više u ovom trenutku da izvređam nego Anitu. Samo da ti kažem. Anita, zašto to tvoja majka radi? Da li iz revolta što su izneli? A kako je pitanje bilo? Da li je ona uticala na naš odnos? I koliko je uticala? Nije da li? Pa, pisalo je koliko? Generalno... Koliko misliš da je Anitina majka uticala na vaš odnos i doprinjela svemu ovome? Vidi se da ona uopšte nije za vašu vezu i brak. Generalno ona je na svaki moj odnos uticala. Uticala je na moju vezu od 4 godine, uticala je na vezu u kojoj imam dete. To dete nije, ja sam to radila iz inata, eto iz inata sam i dobila dete. Sad ga volim najviše na svetu, ali ona je njenim ponašanjem sve to meni u životu radila. Ja sam sa Jovanom najviše imala svađa zato što mi je ona unosila nervozu. Ja sam otišla kod nje i pitala da li ti je dovoljno 500 evra mjesečno da imaš za Alekseja. Dok mi nismo tu, ona je skočila za mene i rekla nemoj da mi se obraćaš. Svašta je pisala. Nemoj da mi se obraćaš. Nemoj da mi se obraćaš, za mene si završila, nemoj da me pozdravljaš. Da će da se ubije, znaš one pretnje, ubiću se, ja ovo, ja on, svašta. Svjedočiću na sudu protiv tebe da ti se oduzme dete i sve, mislim sve najgore. Dobro, opet si sa njom sada vodila abrove na sudu. Ne, a šta ti to znaš o meni, Anita, daj da i mi sad znamo. Ne znam ništa, Belo. Šta ti je matora pričala? Ništa. Ništa. Ništa nismo pričali nikad o tebi, nikad. Zbog toga sam ja tebi izabrala za kuma, zato što smatram da si jedini njoj iskren prijatelj. To je uvek govorila, stvarno. Znači ništa. Za Marka. Pa dobro, ta žena očigledno nije normalna. To ne umanjuje činjenicu da ni ova nije normalna. Ali ni ta žena nije normalna, očigledno. S obzirom da za svoje dete, za razliku u kursu Narodne banke Srbije, evra i dinara, pljuje svoju ćerku da je najviše zlo. Bože mi oprosti, da ja mojoj majici ostavim pare da čuva svoje unuče, koje treba 15 dana ona da čuva, to je za 15 dana mesečno. 500 evra. Ljudi u manjim sredinama 500 evra, to što smo mi izgubili pojam za novac, to je jedna stvar. Ljudi u manjim sredinama sa 500 evra hrane dvoje dece. Pa i sad možeš ići 500 evra da jedeš. Da, pa posebno u Kruševcu gdje možeš dve kafe, dve limunade, dve Coca-Cola za 250 dinara da popiješ. Znači, to su budalaštine i ta žena, za razliku u kursu Narodne banke Srbije od srednjeg do više kursa, pljuje sopstveno dete. A samo neka nastavi, pa možda u jednom trenutku i dobije snimke onoga što je radila po Šimanovcima. A mene je Anita inače upozorila tada, pošto slušajte, ljudi, kad se posvađamo, ona uzme mene, zove njena mama Krišom i kaže mi obriši poruke da ne vidi Anita i sve to. Anita dođe i kaže mi znam da ti je pisala i da te okreće protiv mene. Znači, ona dođe, ona mi kaže to. I znaš kako je bilo situacija, znači katastrofalnih situacija, da je ona meni govorila, zato sam ja posumnjala i to sam rekla Marku da nemoguće da nije znala. Jer njena mama mi je pričala, vidjet ćeš, zajebat će te. Ona je uništila i našu porodicu. Ne sataš ko je... A to je verovatno bolesnica, verovatno udarena. Veruj mi, to Anita zna. Verovatno kad se najuti na Anitu, ako dođe u Kruševac sa 30, a ona misle da treba s 50.000 da dođe. To, da se razumemo, to su velike pare za male sredine. Iskreno ti kažem. I ovdje su. Nita je žrtva svoje majke. I ovdje su velike, a ne tamo. Niko tu nije žrtva. Nije mi mama terala se dopisuje sa Mateo. Strane svoje majke, koja je nju dobila jako mlada i ponaša se prema Niti kao da je drugarica, a ne kao da je majka. Ona je naplaćao čuvanje deteta jer se ne osjeća kao baka. Ona je ljubomorna na Nitino
na Anitinu lepotu i što je zgodna, jer ona koja je baka ima frajera i onda je ljubomorna na sopstveno dete. Sram bilo tu ženu, jebem te usta. Da, ali isto tako, ako je to tako, onda Anita nema nikakvu obavezu da dovlači mamu za Beograd, da priča kako treba mama tu da živi, da njena majka od lepog miće... To smo ti i ja pričali preskoro, pre neki dan ovde. A onda se javi u narod, pita i priča kako lepi mića laže. To su sve stvari, to stari ljudi nisu bili ludi kad su pričali, pitaj od kojih je, odakle je, čiji su i sve ostalo. E, kad to budete pitali, možda vam se ovakve stvari u životu nećete desiti, nego zapatite genetske budale. To da Rita, moja majka pređe ovde, to smo i ovdje pričale, da ona, tiše dole. Da ona nađe stan, da iznajmije stan, pošto moj brat ovdje treba valjda faksa da upiše, mlađe završava školu i da bude tu kad nama bude trebalo pomoći u kolekse. Anita, da te pitamo, čega bi tvoja mama plaćala stan u Beogradu, gdje su kirije bar 3 do 4 puta veće nego u Kruševcu? To je bilo samo naša... To sam sam nas ne zamislila. Evo, moja mama, mojoj mami se ide na Mars. Šta to znači? Ja sam da kažem, planiram mamu da pošaljem na Mars. Kako da je pošaljem ako je ne platim put? To je prva stvar. Ako znam da ona nema. To je prva stvar. Druga stvar. Znači, kirije u Beogradu su 3 do 4 puta sigurno veće nego za istu kvadraturu, veće nego u Kruševcu. Sve jedno, ljudi, ne radi se. Njenoj mami je bitan kurs Narodne banke Srbije, ja pričam u okvirno. Znači, nije meni bitan kurs Narodne banke Srbije za evro i dinare i 5000 evra. Onda, šta, koji to posao ti možeš da radiš u Beogradu, a da plaćaš toliko kiriju, a da to bude dovoljan stan? Priča ovako, mi smo to... pričale. Marko zna, ja sam mu rekla da smo mi to pričali, ja sam... Anita, nemoj da radiš to. Ali šta je... Ja kažem da je to bila zajednička, meni je to bilo normalno, ja sam želila da svi budemo... Ona nije pričala o tome, to smo Jovana i ja sami. Pa ja ti kažem... Dobro, ali odakle ti... Dobro, jesi se pitala u određenom trenutku od čega će ona to da plaća? Zaposliće se jedan brat, zaposliće se drugi, žive svi zajedno. Žive svi zajedno. Ja ti sad kažeš jedan brat i pominješ neku sezu. Koga pominješ? Jedan brat mi završava školu. Treba da ide na fakultet. Neće da ide na fakultet. Pa ti sad malo pre reče. Da imam dva brata. Jedan je izbačen iz škole. Ako bude mogo da se primi na fakultet, primit će se. Ako ne, radit će. I svi džumle za Beograd. Sa sve detetom. Jedan je već u Beogradu. Nije krije bio vaš školu. A šta, sad ispadam ja kriva što sam... Ne, kažem ti, kažem ti samo da to što ste pričali se ne uklapa u tvoje mogućnosti. Pa ja, moje mogućnosti su za mene i Jovanu bile tada. Ja ne ulazim u to kako će moja majka da plaće... Ti planirala da se baviš nečim, da radiš? Da, planirali smo da otvorim salon, da se zaposlim ja, da on otvori restoran. A od čega? Kažem, nas dve smo planirali kad izađemo da... Naravno, ali od para koje zaradi matora, ne ti. Pa i moj honorar nije mali. Tvoj honorar nije mali, ali ti devojko... Ja da ti kažem, ti devojko si jedva ušla u ovu zadrugu. Ajde da se ne lažemo, ti znaš vrlo dobro da ja sve znam. Znam da ste, znaš da ste me zvale, znaš da smo pričali. Nisam htjela da uđem, znaš ti zbog čega. Ali ti planovi nisu bili planovi od vašeg ulaska u reality do danas, već pre ulaska. Ne, mi smo... Vi razumete šta ja prije. Samo da... Ona još nije htjela da uđe, znači da bude... Mi smo... Ali je htjela, ali kako da otvoriš salon? Kako da dođe i Ker, još da povede Kera? Ne, naš je cilj bio ulaska jeste da kupimo veći stan, da ja odem na oplodnju, da kupimo veći stan, da se skućimo, da krenemo, da radimo, da sve to je naš bio. Posle, kad smo ušli ovdje u reality, naravno, kad smo... Od čega? Videli? Od čega? Od zajedničkih, mog honorara i njenog. Razumeš? Ali, posle smo pričali, uzeli smo tu soluciju da možda kada radimo i kada sud, da li to dobro, kada donese koliko viđa Alekseja, koliko će biti kod nje, onda je to ona meni pričala, pričale smo tačnije zajedno. Ja ne bežem ni to od toga. Niti Marko govori nešto drugačije. Ja ne pričam ništa drugo. Da razumeš? Ja pitam, od čega, s obzirom da i Anita i malo pre viče matoroj ustani, reci, pa joj ja rekao, pa ona ide tamo, pa koje stvari. Ja više ne živim sa njom. Nemoj da je navlačiš da laže, jer znaš da treba da laže ili da promulja ili da ublaži zato što te voli.
Znači, ti pričaj sa očima. Ali ovo ne može! Šta će tebi njena potvrda? Pričaj sam. Ti njoj u oči ne možeš da kažeš. Ne, rekla sam, sve je tako. Jovana hoće da... Nema, ona zna, ona i sad manipuliše Jovana. Ona nju pita to što ste pričali i ja vas uvijek. Ona gleda da ublaži, ona gleda da ublaži i da smulja. Pričali smo, zajedničke planove bile. Da mama dođe, da mali radi kod mene u restoranu kad otvorim. Da mama živi, ja sam to rekla sve. Ja kažem da Marko ništa drugačije. I da studira dečko, i da dete bude tu, i da ova ide na podju. Onda sam ja rekla da ću ja pomoći i ona pitala kako ćemo da nađemo mami posao. Deće, šta si? Ja sam rekla, brate, imam toliko kontakta, naću mami posao. Može i onda radi i negde drugde. Da, pričali smo to. I naravno da sada kada pomislim sve u sklopu ove situacije i zbog te budaletine što izjavljuje, da su obe želele jedno od mene. Samo što nije to bilo odmah, jer ja nisam budala, nego lagano ćemo i to je to. Nisi, ne, nisi budala, nego nisi imala dovoljno para na računu. Pa i to isto, isto, da. Ja da ti kažem, ostala s nulom pred ulazom. Isto tako, smatram da bez obzira, pored toga što se dešavalo, apsolutno mama nije za Mateju tu kriva, mada, poznavajući koliko ona zna Nitu, imam osjećaj da je u tim porukama kao da je htjela nešto da mi nagovesti. Znači, kao da je htjela da mi nagovesti da ova ipak nešto mulja, da ova ipak nešto radi kad se ona posvađa sa Anitom. Ali to ti je govorila i ta žena Nina, to ti je govorila kad se naljuti na Anitu. Da, da. Ali hoću da ti kažem da nemoguće da mi Anita bila sama i Mateja u svemu tome, zato ja sumnjam na sve to. Ja sve ono što pričam, ja možda kažem to onako u besu grube, pa mi ovdje bude. Ali to je to što pričam sa Markom. I za druge stvari, meni sada te stvari koje nisam imala kraj puta, koje su mi bile, što je meni bilo apsolutno normalno da svaki čovjek uradi da sve, meni sada totalno drugačiju sliku imaju u glavi. Posle svega ovo, naravno, uspravo. Jer te stvari su u trenucima kada su svi, ne, to jest kada je Jovana verovala u Anitinu ljubav prema njoj, bile normalne. Da. Sada nisu normalne. Sada dobijaju druge obrise upravo iz razloga što i u tim trenucima, dok su one planirale veštačke oplodnje, veće stanove, a tako je, Anita je vodila drugi život sa drugom osobom, druge imala stvari. Planove. Ali na sve to, to nije... Ona kaže da se rekla njoj da se neće čudat za nju. Ne, to... I ali na sve to, Milane, na sve to, vodila, ajde, vodila, kurvala se, vodila dvostruko.